Jedna interesantna radionica, recite nam o čemu je reč. Reč je o šaranju jaja uskršnjih. Jaja šaramo pomoću sprave koja se zove šaralica. Šaralicu topimo u vosak i zagrejavamo. I šaramo jaja. Najčešće moj motiv šaranja je cvetići, pirotski ćilimi, tako. I onda kad se na taj vosak natopljen stavi na jaje putem šaralice, šta se radi? Šaramo jaja, znači vosak, kad stavimo na jaje, kad šaramo, znači onaj vosak u vodu se otopi, ali voda uvek mora da bude sa bojom. Znači voda mora da u vodu ima boja. Ali kad stavimo jaje šarano voskom, znači mora da bude hladna voda i postepno zagrejavamo. I kad počne da ključa, 5 do 10 minuta, kad vidimo da je jaje kuvano, onda, znači, jaje maknemo, ali, evo, zaboravila sam da kažem, moramo krpom obrisati jaje da bi se taj vosak makao. Ako ne obrišemo jaje, znači ostane crno, taj vosak i dalje na jaje. Mi dok je vruće, mi obrišemo jaje i ono gde je bio vosak, tu je belo, a gde je, ovamo je sve crveno. Koliko je stara tehnika? Po tehnika je stara odavnina od moje babe. Babe, kako znam, za sebe baš puno su radili, znači moje mama, baba, odavnina je to, znači. Stvarno. Čime se još baviš? Ničim. Ničim. Pa vaga. Evo krenuo ovaj. I posle tamo gde je šarano voskom, onda kad se ofarba, znači to ostaje belo. Jeste. Belo. Voskom. Sve što se radi voskom, to ostaje belo. A ostalo je sve crveno, znači farba, neko voli zelenu, neko voli plavu, neko voli... Sve to sa ruku se zna. Šaralicu topiš je na peću malo dole, ovim perom, u masu. Šaraš. E, tim, i ja kažem tim. Pero masu, to li je ono pero školsko, ono tako... Školsko je. Pa u šta je to sa njega? Ja sam kako zemljeno. Ovo, u mosu. Juni, juni, ja to mislim da može. Kad se zapali mora da se to... Dune. Da. Jer može pamuk da izgori i od toga nema ništa. Znači šaralica može da propadne i može komotno da se pasne. Znači mora da se vodi to srečuna i od toga. Znači neophodan je alat. Uopšte nije. I da bi taj alat to se radite. Ne moram.